E, drugari, dobrodošli u prvu epizodu sređivanja Supermota 690 sa bratom Maretom, koji se vozio sa nama pre neki dan sa mnom i sa Đomlom. Taj klip trebamo da izbacimo. Danas 690 SMCR za ovu godinu. Treba da stavimo neke dodatne stvari, treba da poskidamo neke stvari, tako da ništa, Mare će da mi pomaže, tu malo radimo zajedno, pomažemo jedan drugome i pičemo klip, tako da uživajte. Dakle, prvu stvar koju ćemo da stavimo i koju ćemo da odradimo jeste sa Endura 690, ova zaštita, tako da to dođe tu, mislim će izgledati super, zaštita za motor, zaštita za sve i možemo da ga lepo dignemo na kickstand, može i na ovo, ali ne bi da grebe motor, tako da ništa, idemo da stavimo ovo, Mare, i laganica. A šta treba da uradimo? Treba da uzmemo... Ovo ide kontra. Ovo ide kontra, ovako. Evo ti taj, ubodi u to tu. Ovako? To je to, brate. To je to, Mare, rođen si za ovo, e. Jesi? Pa daj meni druge ovo. To... Jesi stegao s ove strane? Nis. Mare, zateži to da nađemo ovu drugu. Šta mi treba? Za ovde. Sad tvoj omiljeni. Omiljeni. Šta ti zaradiš ovo? Skidanje. Da. Nosač tablice. Mora da se skine. Sljedeću stvar koju treba da uradimo jeste skinemo tablicu, da otkinemo sve ovo. Sve ovo ide napolje i motor će da izgleda odmah dobijemo tri konja. Jel' tako, Mar? Ja mislim, jel' vi kad iz KTM-a ostavi to, dobit ćeš tri sama nakon. Ma jok, brate, kakvi. Ne mogu ja to da gledam, brate. Ne mogu ja to. Brate, znaš šta mi treba? Nađi neku... Daj neku kesicu. E, vidiš, ovo sam tražio. Vidiš, ovo sam tražio. Svane. Bravo. Evo ti. Jo, vidi ovo, koliko je brži, brate. Šta si ga? Ovo neku priču, otkuda si ovo izabrat, to me zanima. Šta ti to bilo? Pa jebi ga, ovo sam pre ja vozio, brate, 690, tako da... Šta sad? Meni to... Ovo nije baš bio supermoto, a? Ko je? Ona je tvoj prvi 690. Pa nije bio supermoto, ali je bio iz... Šta je, koje je to klasa? Ni naked, ni šta je? Pa brate, to ti je...
Možda ovdje dole, šta? To ti je. To je to. Budi malo kao ja, duša iskrena. Mare, care, sad je, startuj. Znaš ti taj film? Ne znaš? Kako ne znaš? A kako ne znaš? Dobro. E, ovdje ćemo da uradimo jednu stvar drugu. Ovdje ćemo samo da ovo skinemo. I ovo. Tu. I ovo ćemo skinuti. Dobro. Mare, ti imaš zadatak da skineš to i to. Izvučeš ovaj napolj, izvučeš ovaj napolj. Neću te migavati, zato što su odvratni. E, ključevi koji ti trebaju su, mislim da je to 14. 14, ako, jel jeste? Jeste. Eto. A ja ću, znaš što da kažem? Daš majstor da ovome, da mu što mu pomaže, momku, da vežba. Ti si skidao neka to? Sad ćemo vidjeti. Sad ćemo vidjeti. Šalim se, samo rokaj. Samo rokaj. Sad čuje, stavit ću ti on nazad ove šrafove. Da, da, samo to stavi pa ćemo to... Inače, ovi migavci su se nekada koristili u Evropi na KTM-ovima, sada više niko to ne koristi i sad su to iskoristili da sve bace za Ameriku. U Americi su u Evropi su potpuno drugi migavci, u Americi ovaj škart što im je ostao, to šalju vam. Vratimo konektor, zip tie. Zip tajta, kako kažu naši. Jel imaš zip tajtu? Vidiš za što je Honda dobra? Što to su sve plastike te, brate, buđave. Čekaj, stanem. Ili ti u onaj kraj ubodi to? Ček, ne ide to tako. To ide prvo... To ide ispod. Ovo ide ispod. Jel' ušlo? Odlično. Tu su bili. Dalje ide. Daj mu ga malo. Bravo, Mare. Tu. Sad imamo ovaj centralni bratski ovaj. Sad ovo tu samo ovako isečeš. Nema vese. Za sad neka stoji. Tako da, drugari, ovaj deo ceo će ide napolje. Ne znam gdje mi je brusilica i to, ne mogu sad da se zajebavam. Ali mislim da...
Mislim da sada ovo je da može da se da može da da ovaj odereš po asfaltu. Kako kažu Amerikanci, da skrepuješ ili naši. Ovaj dobro, sljedeća stvar koja je planirana za danas jeste sad ćemo lepo da uzmemo onaj kickstand da dignemo motor na njega i onda ćemo da menjamo ovde ovaj prednji deo i lagano da završavamo. Dosta si bio ti avanturista, budi malo kao ja, duša iskrena. Umori se ja, Mare, brate, ostario sam. Ostario sam, Mare. E! Ovo nije 30, prvo skidamo to tu. USB ovdje, a? Aha. Drži ovo. Skini ovaj šraf i skini gdje je još jedan, dva. Samo to nije ti da znaš na... Šta? Ček, ček. Ako upadne šraf, to nije na magnet. Ne, ovaj neću, sigurno ovaj ovdje. Ufati ga prstom. Da, ovdje, ovaj gli. Evo vidite, tako vam se skida far na KTM-u. Raskačite. Kako bi ovi naši rekli, džeci. Ovo treba da menjamo. To treba da menjamo, samo čekamo da dođe drugi pa ćemo ga zameniti. Šta, ovo ne odgovara? Odgovara, odgovara, nego se meni ne sviđa. Šta treba da odradimo? Jeste. Sljedeće... Odvrnemo ovo. Odvrnemo. Evo dođe, s ove strane. Drugi. Evo ga, Mare našao. Traži, traži. Da. Care, sad je startuj. Tako. A su ga zakucali, bok te, dragi. To je to. To je to. Skinuli smo to. Što ima Brembo? Da, da. Magura. Dobro, to smo završili. Mare, gdje nam je svjetlo? E? Sljedeća stvar što skidamo. Jeste to. Dobro. Znači moramo ovo, moramo ovo. Te 30, jeste, 45-ica, dobro. Ništa sada, šta radimo, koji deo, morali smo da skinemo, da izblankiramo žice, da odradimo ovaj migavce koji su ovdje na ovim ručkicama za zaštitu. Kako se zovu, brate, više? Handguards. Jebote, zemlja.
To, tako da, povezali smo struju, nećemo biti kao J1 da zapalimo, sve to odrađeno. Evo da vidite sad kako se, ovo je najbitnija stvar, znači uzmi, gledaj sad ovdje migra, jedan migavac, radi i drugi, tako da očistili smo to i ništa, sad ćemo to da sastavljamo, vratimo far, ovdje trebamo ovo da isečemo brusilicom, čekamo đomlu da dođe da, zašto to radimo, zato što ovdje već ima navoj u ovoj originalnoj plastici, ne bi da stavljam ništa drugo, ovdje treba da isečem da ovo može da priđe normalno i manje više to je to, vraćamo far, da vratimo žice, da ih stavljamo zip tight na žice, vezice i ništa, završavamo ovaj klip i to je to, ne mogu više gledati, ovaj motor smučio mi se, ovo ispalo odlično, tako da, ništa, idemo, radimo ovo ovdje i završavamo klip. Ok, drugari, tako da, šta smo danas odradili? Skratili smo rep, čekamo da dođe drugi, skinuli migavce, ovdje, nabuđili smo ove zetine, hengarc isto sa migavcima, to je sa migavcima i sa retrovizorima, evo ih ovdje migavci, mislim izgleda mnogo čistije, ovdje nema šta da štrči, ono odvratno, zaista sve izgleda dobro. Evo ga, migavac radi. Drugi migavac radi. To je to. Nabuđili smo ovdje dole ovu zaštitu za motor. Za mud. I manje više to je to za danas. Čekamo da dođe Power Commander 5. Intake, auspuh. Drugi grafika za motor. Da dođe drugačiji LED far novi i manje više, eto, to je to. Hvala ovom dečku, hvala nam tamo dečku, to je bilo to za ovaj klip i vidimo se u sljedećem. Ćao!